Poštovani gledalci, nalazimo se u parijskom predgrađu Drancy sa legendom svetskog motociklizma Dragoslavom Kuletom Perišićem i Milanom Todorovićem, koji ima svoju izdavačku kuću i koji je i scenarista. Ovaj povod zbog čega smo tu sa njima je saradnja koju Kule Perišić i Milan Todorović planiraju da naprave u vezi dokumentarnog filma koji bi predstavio život Kuleta Perišića i njegovu sportsku karijeru. Evo, ova dva naša protagonista će nam samo da malo više reći o tome i evo reč dajemo Milanu koji će nam malo više dati informacije o filmu i u nekim detaljima o tome šta se sve sprema. Hvala najlepše na predstavljanju. Kule i ja se poznajemo dugi niz godina i onda smo početkom ove godine u razgovoru, kada sam ja pogledao knjigu koju je Kule napisao o svom životu, došao na ideju da snimimo film. Kule je više od 3,5 decenije aktivan takmičar u motosportu, što je izuzetna retkost i u svetskim uslovima, i to je jedan izuzetan i koloritan život i mi smo došli na ideju da snimimo dokumentarni film. Umetnički dokumentarni film koji će na najbolji način da izvuče suštinu Kuletove motivacije da ne odustane sa staze. Ono što je radni naslov filma, to je Srpski samuraj na 2 točka, jer ja zaista smatram da je Kule u svom nastupu i u životu i u motosportu pokazao izuzetne samurajske osobine, tako da kažemo, koje znače jedno neodustajanje, jednu večitu borbu i na kraju svega toga jednu veliku pobedu. Mi uveliko radimo na filmu, već imamo određene kadrove snimane, puno smo radili na audio snimcima, u maju i junu ćemo raditi snimke i na trkama i u Darosavi i u Aranđelovcu i krajem godine za 3. decembar smo planirali promociju filma u Aranđelovcu i Beogradu, a nakon toga taj kratki film sa 2 televizijske epizode takođe biće prikazivan i na festivalima dokumentarnog i kratkog filma, isto tako i na televiziji u Srbiji, a nadamo se negde i u Francuskoj. Hvala puno. Gospodine Perišiću, da li ste uzbuđeni? Ne mogu da kažem da sam uzbuđen, ali sam jako srećan, jer ipak je to kruna karijere. Zbog čega? Malo ispravit ću samo Milana, nisam prisutan, ne vozim mototrke 35 godina, već 46, od 1976. bez prekida. A otac je vozio od 1962. pa sve do svoje smrti. Znači, porodica Perišić, jedna mala skromna kuća u Darosavi, je bila baza i tu su se pripremali motori od 1962. do 2022. Znači, 60 godina u kontinuitetu. Ja sam napisao te memoare 2016. godine, pre jedno 2-3 godine dok je on još bio u Engleskoj, pošto je Milan Todorović jedan od naših najuspešnijih menadžera, on nije hteo da kaže, ali ja ću reći samo da je bio generalni direktor Coca-Cola, ipak treba ljudi i to da znaju, ima svoju izdavačku kuću u Beogradu, bio je predsjednik Actavisa za jugoistočnu Evropu, treba ipak da se zna. Znači on je sada trenutno u penziji, bavi se scenarijima, pisanjem, napravio ono što je rekao, 4 scenarija već napisao, da li će ovo biti jedan ovako kruna možda njegove karijere, ja bih bio najsrećniji čovjek. Ono što ja znam, što mogu da kažem, to je da sam imao 58 preloma, da sam osvojio 12 titula šampione Srbije, Jugoslavije, Balkana, Istočne Evrope, 20 kalendarskih različitih godina sam proveo po bolnicama, neki put mesec dana sam bio u gipsu, neki put 3-6 meseci. Znači, natrpeo sam se takvih bolova da ja to ne mogu rečima da opišem. Međutim, smogao sam snage da se još jednom vratim, da vozim ove godine šampionat Hrvatske i šampionat Srbije i ono što je najbitnije, nije što je najbitnije, ono što je jako bitno, završnica snimanja toga filma će biti 1. i 2. oktobra na stazi Circuit Carol u Parizu, trofej Robert Doron, jer sam ja jako vezan za Francusku i za Pariz i tu ću pozvati i tebe, naravno, kao prvog čoveka i vlasnika portala Svi Srbi u Parizu i Milojka Milanovića, mog starog i višegodišnjeg prijatelja, da budemo svi zajedno prisutni, pošto će doći i produkcija iz Beograda, kamerman i tako, voditeljka, ne znam koja, ekipa kompletna, i bit će to jedna završnica dobra i priprema za promociju i za predstavljanje, za
za kraj godine kada smo rekli da će biti Premijera. premijera za 3. decembar, tako to ti vodiš već Milan Todorović inače vodi taj projekat, pa nisam najbolje upućen sa tim datumima, ali eto, čuli ste uglavnom te informacije i iskoristit ću ovu priliku da zabeležite 1. i 2. oktobar trofej Robert Doron staza Circuit Carol u Parizu. To ćemo sigurno već u tom nekom periodu informisati ljudi i pozvati ljudi da dođu i da budu što brojniji, eto, da posete taj događaj. Ja bih se zahvalio u ime portala Svi Srbi u Parizu i poželio bih vam mnogo sreće u snimanju ovog dokumentarnog filma i mnogo uspeha na svim festivalima i siguran sam da će jedan izuzetno snažna, jaka, velika i bogata sportska karijera biti pretočena isto na jednom filmu. Hvala. Hvala vama i svako dobro.